Ljudi, ja sam Tyson, Tyson, zovite me kako hoćete, samo nema da me zovete posle 12 uvek. 13. New shit, expensive shit, ovako još nešto niste čuli. Prvi kontakt je bio negde, pravo ti kažem, slušajući Shailu, Tange i ostalo, da mi se to svidilo, pa posle malo američki rap i onda sam na kraju ja dobio ideju da snimim pesmu, teo sam da vidim kako je, teo sam ja da imam nešto svoje što bi slušao i otišao sam jednostavno, nazvao sam u to vreme Ša, otišao kod njega, dogovorio se i snimio prvu pesmu. Pa vidi ovako, snimao sam u studiju Asfalt kod MC Dače. Radili smo nekih 2,5 meseca, 14 stvari, album će se zvati Laka porezoniram, što će mnogo ljudi čuditi, pitaće se šta znači ostalo. Bitove na albumu mi je radio jedan dečko iz Bosne, veoma talentovan dečko, pozdrav za njega, BK5BL, radio sam ja dosta bitova za albume i radio jedan Amerikanac, onda mix produkciju isto sve MC Dača. Uglavnom očekuje se sad u sljedećih nekih nedelju do dve da ga izdam za Identity Jolo Videos, pa će to biti neka internet varijanta i ostalo vidjet ćete, ostalo mi sami. Od gostiju možete očekivati mog brata i dobrog drugara Maksonija, veliki pozdrav za njega, MC Daču koji se dosta potrudio i iscimo i imao živaca i on gosti isto na jednoj pesmi i možete očekivati jednu pevačicu iz Prvog glasa Srbije, Nikoletu Surlu, koja je fantastično peva, koja je, mislim, ono, top. I s njom sam uradio jednu vrhunsku pesmu, nadamo se da će to da bude ovde hit i da će da zaživi. Radit ćemo i spot jako ozbiljan za tu pesmu, tako da eto, polože se dosta nada od te pesme. Što se tiče naše scene, srpske scene, retko koga slušam i jednostavno ne stignem da čujem i mislim i da nemam šta zanimljivo da čujem, možda ima jedno, dvoje koje nešto rade pametno što se meni sviđa, ali to je sve u pitanju par pesama ili pesama koja mi se svidi. Što se tiče američke scene, ona je definitivno imala uloga Cash Money, znači Lil Wayne prvenstveno, jer njega smatra za jednog hard workera koji izuzetno radi od jutra do sutra, tako da s obzirom koliko je uložio, toliko mu se vratilo, tako da ta neka priča o gledanje ili stil, način rada, kako treba raditi, taj fazon mi se sviđa isto američki. Mislim da mnogo zaostajemo i da ljudi ovde ne mogu da ukapiraju uopšte neki fazon koji mi ili ja ili neko pokušava da prenese publici, ali dobro, valjda ćemo da se menjamo vremenom. Moji ciljevi su visoko kao i ambicije, ja sam preambiciozan dečko. Što se tiče albuma, ja mislim da sam uradio bombu. Ja sam dugo u muzici, sviram dosta instrumenata, radim matrice, pravim aranžmane, tako da znam šta je kvalitetno, šta nije kvalitetno. Ja sam se trudio tako da svaka pesma bude kvalitetna i za slušanje i da ne bude ono čujem je jednom, nego da je čuš još par puta i da ti uđe u mozak. Ima par pesama gdje sam bukvalno kao iscedio svoje srce, dušu, osjećanje od njih. Mislim, to će se vidjeti i čuti, tako da ja sa ovim albumom očekujem da ova godina bude godina promocije mog albuma, da će to da zablista, da će to da se pretvori u realnost i sve. Tako da čuvajte se, Laka porezoniram stiže. Neki ćim prevaren, jedan da me brati prevare. Će biti internet izdanje sklopom nekog dogovora i nekog ugovora koji mislim da je trenutno najbolje ovdje kod nas. Pošto kako vidim,
uopšte ne ide prodaje diskova drugim ljudima, a naravno će drugi deo izaći isto i u diskovima, tako da će biti diskova da se kupi u tiražu koji ja smatram da je ok ili koliko se pokaže da je dobro. Ja sam napravio jedan presek gdje sam rešio maksimalno ozbiljno da radim to, tako da muziku koju radim, svaku reč, svaku rečenicu, svaku rimu, svaki akord u pesmu, svaki refren, vrlo shvatam onako personalno i ozbiljno i vrlo, vrlo personalno. Tako da ne može da mi se desi da pravim neke gluposti, da neko nešto lažem, da pričam neke bajke, nešto. Povodi partneri, polovi, murija, lovi, palovi, poslovi, investicije, zarade na osnovu prohibicije. Poruka je sledeća, znači nemoj da se drogirate, trenirajte, shvatite da je porodica jedna, ribe obavezno, uživanje i ono što radite do kraja ozbiljno, maksimalno. Sve će da vas isplate, a morate da shvatite da sve što radite će vam se reflektovati u budućnosti, tako da sve radite maksimalno ozbiljno ako želite uopšte nešto da postignete i da vidite uopšte šta želite, na kom nivou i da slušate naravno druge ljude koji znaju, koji vam daju savete i koji hoće da vam pomognu da vas prate. Ja sam Tyson, a vi gledate Vrlo vrelo. Veliki pozdrav za mog brata Stefana, za Kokana, Meg Damesa, Sada i ostalu celu ekipu preko, kao i za sve ljude ovde koji su mi prijatelji, koji me vole, publici i svim gledalcima.